odvajka da se Srem deli na donji svinjski i gornji vinski. I mnogi bi rekli da je ta granica jasno definisana. Međutim, na terenu se sve češće vidi da ta pravila nisu uklesana u kamenu, što kaže naš narod. U prilog tome ide i priča koju smo mi zabeležili u Pećincima. Naime, porodica Petković je u epicentru svinjarske proizvodnje pre skoro jedne decenije rešila da zaplovi vinogradarskim vodama. Kako i zašto, upitali smo Dragu Danijelu, jednog člana uigranog dvojica. Suprug je tako došao jedan dan sa idejom da mi to posadimo vinograda, podignemo zasad. Moram da priznam da sam bila protiv iz početka, ali mislim, pristala sam na kraju. Par godina je on se bavio tim, brat njegov je radio njihov vinograd koji je dobio na, što bi rekli, žena je nasledila, tako da su oni to započeli tamo da obnavljaju i onda je on dobio želju da ima i svoj. Prvobitno je bila namera da se kupi neka zemlja, znači tamo na Fruškoj gori. Međutim, onda smo mi shvatili da nema potrebe da to radimo jer svoju zemlju već imamo. Znači, nema neke velike razlike, mislim ne velike razlike. Čak šta više, ispostavilo se da je ova zemlja sasvim dobra za gajanje vinove loze. A recimo, ja nisam znala kad sam mu se udala da je ovde nekada, znači pre rata, da je svaka kuća imala svoj vinograd. Znači, postoji kultura znači gajanja vinove loze i konzumiranja vina. Znači da se baš ništa ovde nije desilo slučajno. Vinogradarstvo je prosto u krvi ovdašnjim meštanima. Međutim, da bi priču profesionalizovali, Petkovići su odabrali samo najbolje za svoj vinograd koji se prostire na nešto više od 2 hektara. Italijanski je rasad. Mi smo bili stvarno prezadovoljni. Usput su nam pomagali, znači, tim nekim njihovim savetima i smernicama kako to treba. Tako da, mislim, nismo pogrešili, nismo se pokajali što smo to uradili. Jeste bilo finansijski onako malo čupalo, ali izgurali smo. Imamo i Merlo, imamo od toga 3 klona. Sad kad bi ponovo ga kupovali, sad bi znali koji klon je najbolji za naše podneblje, ali dobro. Zahvalan je u principu za ovde, za gajenje i za vino i za, mislim, baš je onako preporučila bih svakom. Imamo Cabernet Franc. Cabernet Sauvignon koji možda jedni od retkih u Srbiji da imamo Cabernet Sauvignon. Mnogo je kvalitetno vino i specifično Cabernet Sauvignon. Tako da, znači, 3 vrste crnog i od belog imamo Sauvignon Blanc, imamo Chardonnay i Rajnski Riesling. Najslađi deo proizvodnog procesa je svakako berba, te upitasmo našu sagovornicu kolika je zaista moć ove zemlje i koliko je plodonosna. Imali smo tu godinu jednu, čak su se i ti naši stručnjaci koji su dolazili iznenadili, jer on vinograd još nije bio ni u punom rodu, ali on tad stvarno rodio, kažem, zemlja je znači baš dobra. I mislim, ne mogu da kažem da mi smo nju prihranili znači na vreme i pre sadnje, sve je odrađeno kako treba, sve agrotehničke mere, tako da je to urodilo plodom. Te godine je bio znači enormni rod, da smo mi nama napravili znači količinski zalihe znači za par godina i još plus smo bili u mogućnosti da prodamo, znači da prodamo vinovu lozu. E sad, ove godine je to vreme samo po sebi, klima se menja. Uz svu našu dobru volju i trud i rad, desilo se to da je eto, u proleći, kad je njemu najviše trebalo, kad je on bio u tom nekom cvetu, kad je to sve trebalo da se opraši, da se održi u stvari taj rod koji je poneo,
vreme nas je to prevarilo i bilo je roda, ali je to, recimo da kažem, polovina, možda i preterujem, možda ni polovina od, znači, od tog nekog očekivanog roda. Od ta neka tri vagona, znači mi smo imali jedan i malo jače, eto, otprilike. Međutim, ni to nije obeshrabrilo Petkoviće. Osmeh je na licu i vreme za proizvodnju i prodaju vina. Eto, prve te godine, rekla sam, kad smo, znači, mi smo napravili 10.000 litara vina te prve godine, i kažem, još smo prodali, znači, uz put. Ja to smatram da je, znači, ti naši kapaciteti su puni i sad. Znači, ništa ne oskudevamo, znači, imamo dovoljno za nas i više nego dovoljno. Imamo sad svoje mušterije koje dolaze, znači, direktno na kuću da pazare, direktno u vinariju, jer sad već imamo neko ime, jel, bar ovde u okolini. Kada smo već došli do plasmana, morali smo da upitamo kako se manje porodične vinarije bore sa većim igračima kojih je sve više u tržišnim utakmicama. Samo kvalitetom, nikako drugačije. Mi smo svesni da mi količinski ne možemo da pariramo, znači, nekim velikim proizvođačima, imenima takođe. Znači, mi smo anonimusi za to tržište. Ambalaža je jako bitna. Gledali smo da to bude sasvim pristojno, znači, onako, i da privuče i na oko, i da bude zanimljivo, ali samo kvalitet. I to je ono što ja kažem da se nama vraćaju, znači, naše mušterije, isključivo samo zbog kvaliteta. A dešavalo mi se, recimo, da nam dolaze ljudi da su probali naše proizvode kod nekih prijatelja, kod kumova, gde ja čak sad i ne znam ko su ti ljudi, a oni su došli da kupe jer su tamo probali i oduševljeni su. Kvalitet je očigledno jedino pravo sredstvo borbe kada je u pitanju surova tržišna utakmica. A da li taj kvalitet prati i adekvatna cena? Teško. Teško. Mi smo to probali, eto, recimo, taj Cabernet Sauvignon, pa smo probali spram kvaliteta da i cenu da odredimo. Šta se desilo? To što je skuplje, to se nije prodavalo, a ono što je jeftinije, to se prodavalo. Znači, to je jednostavno, nisu ni ljudi krivi, tera nas tako, jednostavno, ekonomska situacija i sve. Tako da smo mi rešili da sva vina imaju istu cenu. I onaj ko se stvarno razume, znači, ono da bere ono što je vrhunsko. A gde se vina porodice Petković iz Pećinaca mogu kupiti? Isključivo, znači, na kućnu adresu, a iskreno da kažem, imamo na profile na društvenim mrežama i baš dosta ljudi, čak sam ja i slala, recimo, znači, spakujem brzom poštom. Oni koji su probali znaju šta je, potrudim se, spakujem, pošaljem, znači, a i ljudima nije teško ako su u prolazu. Iz Beograda nam dođu direktno, znači, na kuću da pazare. Svi ljubitelji vina znaju da ni jedna razdaljina nije velika kada je u pitanju potraga za vrhunskom flašom vina. A šta to ovdašnja vina čini tako posebnim i uz šta se najbolje slažu? Svako ima svoju priču, znači, na čega jel miriši, a ovo naše se najbolje, eto, recimo, da kažem, uz tu našu pršutu šunku i slaninu i kobasice, znači, ide idealno, znači, tako da sve to ima. Svako podnevlje ima svoj neki miris i ukus. Iako su ova vina sjajno prihvaćena, naši domaćini rešili su da se ne zaustave kada je proizvodnja u pitanju. Naprotiv. Zaokružili smo nekako, kako da kažem, jer od te loze, naravno, znači, napravimo vino, pa šta ćemo, moramo da ispečemo i rakiju. Pa onda, znači, vuklo nas je dalje. Ako pečemo rakiju od loze, onda smo rešili, jel, kupimo voće koje nemamo, a koje ćemo imati, jel, pošto smo i to dopunili. Posadili smo voće ove godine. Malo nešto, što bi rekao moj suprug, malo nešto šljiva, malo nešto krušaka, malo dunja, tako da o tom potom, znači, imat ćemo svoje. I tako da smo mi to dodali u ponudu da bi zaokružili,
pa između ostalog, eto, malo sam i ja dodala svojih proizvoda, poneki malo likerčić za dame, tako da sve u svemu ne žalimo se. Mislim, ne znam baš tačno, ali suprug on to zna, 20 i nešto, čini mi se, proizvoda imamo sad trenutno. Kada je naša novinarska ekipa stigla, kraj kazana ih je dočekala upravo gospođa Danijela, koja je ovih dana u petoj brzini, reče nam sa osmehom. Ovo je već, sad ću vas lagati, da li druga ili treća tura pečenja, znači, ja mislim da imam još jedno 3-4 bureta od po 700-800 litara, tako da, eto, naš kazan je 120 litara, pa vi sad računajte koliko je to kazana, znači, unapred, eto, tako da... Nije mi dosadno. Ovde je jasno da vremena za dokolicu nema. Radi se punom parom i sa posebnom pažnjom, onom koja je svojstvena ženama. Zato je upitasmo šta je praksa pokazala. Ko bolje peče rakiju, muškarci ili žene? Izgleda da žena. Pa ja vidim i kad ja radim sa suprugom, on to nema strpljenja koliko imam ja. E, o tome se radi. Znači, pre nekako je bio ljut njemu, baš taj poklopac naišao kako treba, odmah se on tu nervira, znači nema to, sve mora fino, polako, nežno i onda je sve pod kontrolom. Ja se malo šalim, ali tako jeste, znači, zaista. A u svakoj šali ima pola istine, zar ne? Međutim, da se neki domaćin ne bi uvredio i da ne bismo doveli do nepotrebnih nadmetanja, ovde se zaustavljamo. Ipak ono što nije za šalu je činjenica o kakvom kvalitetu je reč kada su u pitanju proizvodi porodice Petković iz Pećinaca. Nema onoga koga su ostavili ravnodušnim. I to je najveći dokaz da rade pravu stvar. A šta je njima donela ova poslovna avantura i koliko im je oplemenila život, upitali smo našu dragu sagovornicu za kraj. Pa najlepše je kad ja dođem ovde, kad sam ja svoj na svome, kad me ne boli glava da li sam nekom dužna ili nisam, a pritom lepa priroda, svež vazduh i još lepše i slađe grožđe. Mislim, ne treba ništa više, stvarno. Jasno je, Petkovićima je baš sve potaman. Mi im želimo da tako i ostane, a gledaoce pozivamo da probaju njihova vina i rakije i uvere se u kvalitet o kome smo govorili i na koji su naši domaćini jako ponosni.